Ajde, dok smo do muzike, da te pitam, bila je priča da je ona bila sa jednim poznatim raperom iz Bosne i Hercegovine. U pitanju je Buba Koreli. Da li je to istina, da li je bila sa njim? Ja nisam upućen baš u to. Jo, vidi kako se smješka. Snimite. Pa i ona je par puta aludirala na to. Sad mi ona, koliko sam ja ispratio, nije definitivno rekla da to je bilo pa to. Pa oni ništa bitno ne pričaju. Kako nisi shvatio to? Ne. Oni su samo pričali ovako nešto usputno. Živjeli su godinu i pol dana zajedno, ali vi se niste ni vidjeli otprilike, jel' tako? Ja puno radim, tako da... Da. Par puta se... Otkri nam bar nešto. Otkrio sam vam mnogo svašta, tako da... Bila je čak i neka priča da je neke pjesme kao njoj posvetio, da li ti znaš... Dobro, to jeste tačno, da, jeste da je posvetio neke pjesme, to znam i... Znaš ko je? Bili su... Znaš. Bili su tu neki, nešto su imali sad. Šta, stvarno ne mogu da vam kažem. Znači imali su nešto, da ti znaš. Da, čim je pesmu posvetio, vjerojatno su... I meni se zanima, znaš bar neku koju je posvetio, da mi kažeš? Pa znam. Koju? Pa, reći ti poslije. Poslije ćeš da mi kažeš. Pa onda idemo sada, joj, moramo da idemo, mi već kasnimo. Idemo na sljedeći pregled nedelje. Odmah.